U naredne dve nedelje očekuje nas rasplet u domaćem košarkaškom prvenstvu. Vojvodina će pokušati da stigne lidera ekipu Zemunske mladosti, koja do sada ima samo dva poraza. A da bi želje postale stvarnost, potrebno je u sredu pobediti ekipu Novog Pazara. Gosti takođe s velikim motivom ulaze u ovaj meč, jer bi u poslednja tri kola mogli čak i da se domognu trećeg mesta koje vodi u Superligu. Sve ono što su oni pokazali ove sezone je možda i da kažemo jedna najbolja ekipa u ligi što se tiče forme i konstantnosti, vođena sa jednim odličnim trenerom čija energija i emocija prema ovoj igri je uvek preneta na njihovu ekipu i takođe stručnost je na veoma visokom nivou što se tiče celokupnog stručnog štaba na klupi Pazara, tako da nas očekuje teška utakmica i utakmica koja može dosta da sliči onoj u prvom delu sezone, iako je moj lični doživljaj da smo mi potpuno drugačija ekipa u odnosu na ono što smo radili i igrali u prvom delu sezone i da će zaista dosta toga, ako ne i sve, zavisiti od nas u ovom meču. Utakmica između Vojvodine i Novog Pazara na programu je u sredu od 20 časova u maloj sali Spensa bez prisustva publika.